Nikša, vozilo koje pokreće ljudska snaga, potiče iz Azije. Ali jedan mladi Čačanin rešio je da bude prvi vozač rikše u našoj zemlji. Vrlo interesantno. Hajde da pogledamo. Dragan je kao dečak poželeo da ima rikšu, a sada je kao 29-godišnjak ostvario svoj san. Iako Čačani prvi u Srbiji imaju priliku da se provozaju, većina ne zna o kom se prevoznom sredstvu radi. Ljudi kažu kao voziš kočiju, šta ti je to, pošto još uvek ne znaju, to je još uvek nešto novo. Ovde u gradu pa ne znaju kako se tačno zove rikša, mogu da nazivaju to i kočiju. Baš onako lepo to. I za narod, svi u čudu aplaudiraju kad vide i što vozim decu i starije i mlađe. To je baš onako nešto novo ovde u gradu. Svi su baš onako u pozitivnom smislu očarani. Ovaj mladi Čačanin odlučio da pre dva meseca promeni posao i oproba se kao vozač rikše. Njena izrada koštala ga i oko 200 evra, a vodilo se računa o svakom detalju. Ceo dizajn je ovde napravio moj drug, koji nacrta baš onako lepo, kažete, znači spoj metala i drveta. Bravari su napravili to baš onako brzo i lepo, efikasno, sigurno. Ono što je najvažnije, ipak se voze deca, to je najvažnije, bude sve onako... Da mi sad, ne daj Bože, ne pukne nešto. Znači, lepo i vareno, lepo odrađeno, sve baš sa pažnjom. Draganove najčešće mušterije su deca koja ne kriju oduševljenje. Kad smo vidjeli, svi smo se u odeljenju obradovali i nisam znala da ovo postoji. Raspitali smo se i sada se vozimo. Gledao sam to u crtačima, prince i princeze, kako su se tu vozili, se to mnogo svidjelo. Bili smo tu nas tri, razgledali smo prirodu i baš nam je bilo super, bolje nego da vozimo bicikl. Iako je kraj sezone, Dragan se nada da će imati dosta posla, jer vožnja rikšom u jesenjim danima, kako kaže, ima posebnu draž.